Evo nas u Vlaški, 17. folklorni festival, Zoran Jočić, direktor festivala. Gospodine Jočiću, pre neki dan smo pričali o ovom festivalu i rekli samo da nas posluži vreme, vreme nas poslužilo i to ide svojim tokom. Za sad nas vreme služi dobro, ali što je još bitnije, u organizacijom smislu, programskom smislu, sve funkcioniše besprekorno, evo videli ste i sami, bili ste svedoci ovih svih dešavanja. Sinoć je u Vlaškoj bilo oko 3000 ljudi, što je do sada apsolutni rekord svih ovih 17 festivala, ali to je dokaz da radimo pravu stvar i da su građani Mladenovca, i ne samo Mladenovca, već i okoline, prepoznali prave vrednosti i nama je posebno drago zbog toga. Evo, portal Infojem je pre neki dan najavio da je Vlaška domaćin sveta, planete. Ja verujem da je to tako jer imamo Južnu Ameriku, Afriku, Aziju, Evropu, normalno. Pa da, sve na jednom mjestu. Trudili smo se da zaista mladenovačkoj publici, ljubiteljima folklora, prikažemo folklore iz celog sveta. Mislim da smo u tome uspeli, a publika je najbolja tu da oceni. Ipak Vlaške selo sa 2000 stanovnika, da dođu ljudi iz Argentine, iz Porturika, iz Indije. Mislim da je to veliki uspeh. Južnoafrička republika. Nažalost, nisu stigli, ali smo imali Grčke, imali smo Italijane, Bosnu i Hercegovinu, Bugarsku, Sloveniju. Tako da smo upotpunili taj program i nemam prosto, mi kao organizatori smo zadovoljni. Evo, mi smo bili u subotu na trgu. Nešto se meni čini, izgleda su Bugari najbolji, a tu su i Grci i Srbi, ili se ja ne razumem baš u potpunosti kada je ova vrsta u pitanju. Ti se razumeš u sport. Ocena publike je da je Argentina juče ostavila ubedljivo najbolji utisak, obzirom da su se vraćali na scenu i da ih je publika stoječki odgledala, govori o tome da su oni bili juče najatraktivniji. Danas nam tu Portoriko i Indija, vidjet ćemo ko će večeras biti po oceni publike najbolje. Evo, tu smo na jednom drugom događaju koji je povezan 11. 11. manifestacija Predaka za budućnost. Tako je, pa pre 11 godina smo u želji da upotpunimo taj program i kulturnu ponudu i da gosti festivala steknu jednu potpuniju sliku o našem mestu. Malo stidljivo krenuli sa tom manifestacijom, ali evo vidite da je ta manifestacija zaživela punim kapacitetom, prisustvo publike, građana, učesnika u programu, dovoljno govori da smo napravili dobar potez. Da, prošle godine je bilo kiše, preprošle je isto bilo jako dobro, ali ovog puta izgleda najviše i trenutno najbolje. Još nismo probali ovu zakusku, ali verujem da je dobro s obzirom na izgled. Pa eto, za jedno 10 minuta ćete biti svedoci i kuhinje naše i umeća naših domaćica, tako da sad to nećete, ne znam kako ćete preneti gledalcima ukus, ali sliku ćete sigurno dostojno. Vesmo slike snimili. Tako da, svi oni koji nisu došli imaju prilike se kaju. Hvala vam. Hvala vam.